Mazde se pred svima. Filip i Iva se zaneli. A tek da čujete šta je Đukić pitao svoju devojku. Gore od strasti. Iva Grgurić i Filip Đukić su potpuno zanemarili svađe svojih reality cimera, te su uživali u razmenjivanju nežnosti. Naime, dok se većina zadrugara bavila spremanjem večere, Iva je prišla Filipu i počela da ga ljubi po golim leđima. Đukić je prigrlio uz sebe svoju nežniju polovinu, te je počeo da je strastveno ljubi i mazi svuda po telu, a u jednom trenutku joj je postavio škatljivo pitanje. Šta imaš ispod? Upitao je Đukić Ivu. Ništa, spavačicu i gaćice, odgovorila mu je ona i poljubila ga.